Zovem se Borislav Ćosić. Borilačkim veštinama se bavim 40 godina. U traganju za efikasnom veštinom izučavao sam mnogo borilačkih sistema. Na tom putu sam imao mnogo uspona i padova, a to mi je pomoglo da shvatim da nema nedodirljivih i nepobedivih. Da bi veština bila efikasna, mora biti proverena na tvrdom tlu realnosti, jer je čovek vekovima tražio puta i načina da se jačoj fizičkoj sili nasmeje u lice. Eklektički borilački sistem je jedna takva priča. Opet smo sa vama, dobar dan. Uroš Kočović je naš prijatelj i naš gost. U današnjoj emisiji ćemo predstaviti njega, a čućete zbog čega. Čovek ima ozbiljne rezultate u disciplini rvačkoj, odnosno greplingu. Bavi se drugim nekim stvarima. U MMA savezu je Cutman, pa će nam on sve to lepo i objasniti. Uroše, čao. Pozdrav. Dobrodošao. Sa kolegom neću da se pozdravim. Naravno. Naravno da hoću. Ovako, vidi, ti si napravio dobre rezultate. Kad si mi rekao šta i kako, ja sam rekao, ljudi, ja ovo ne mogu zapamtim. Tako da ću tebe pustiti da ti lepo objasniš gledaocima čime se baviš, iz kog si kluba, mada piše, iz kog si kluba i kakve si rezultate postizao. Ja sam Uroš Kočović, brown pojas brazilske jiu-jitse, dolazim iz Constructor Fight tima i moj trener je Dejan Tešić. U Constructoru sam takođe dečiji trener. Ove godine sam osvojio zlato na Stronghold Jiu-Jitsu Series, zatim sam neposredno posle toga na takmičenju u Češkoj osvojio još jedno zlato u professional kategoriji i možda najveći moj sportski uspeh do sada je došao krajem avgusta na AGA Amsterdam. Tu sam osvojio treće mesto u svojoj kategoriji do 90 kg professional. Tu sam izgubio od evropskog prvaka 6-5, tako da je bilo prilično blizu. I onda sam na istom takmičenju u apsolutnoj kategoriji osvojio drugo mesto. Mimo toga radim kao sportski trener i povremeno radim kao cutman za savez, MMA Savez Srbije. Za one koji ne znaju šta je cutman, to je osoba koja bandažira ruke borcima pre borbe. Izvini, to je osoba koja stavlja potkovice u rukavice ako ste dobri sa njim. To ćemo. Da rešimo, da sredimo. I takođe, kako zove, osoba koja ulazi u kavez i zaustavlja borcima krvarenje. Tako da to je to. Dobro, i odgovoran i zanimljiv posao, ne mogu kažem lep posao. Da. Ali zanimljiv human posao, to je to. Sad kad smo pričali o tvojim takmičenjima, učinilo mi se kao da više putuješ nego što treniraš. Pa putujem i treniram zapravo. Šalim se ja, naravno. Generalno gde god odem. Takvi rezultati ne mogu bez krvavog treninga da se ostvare. Kad sam se spremao za nagu, tu je bilo 12 treninga nedeljno. Da. Tako da je to bio baš opasan tempo. I gde god da idem, uvijek gledam da li neki jiu-jitsu klub na lokaciji gdje idem, gdje bi mogao da ga posjetim. Bravo. Mi smo bili sada u Kuli, upravo u tvojoj sali. Da, ja sam tad bio na pripremama u Budimpešti, nažalost nisam mogao da budem tu s vama. Zbog toga mi je žao, a možda se i malo radujem, zato što ćemo nekom drugom prilikom da se spojimo u nekom boljem sastavu i tako dalje. Reci mi, što se tiče MMA, koliko ti brazilski jiu-jitsu služi u svemu tome? Da li si zadovoljan? Voleo bih da nam pokažeš neku tehniku koja je tvoj favorit. Šta bi ti radio i tako dalje? Definitivno bih pokazao uzimanje krucifiksa iz kornjače, pošto mislim da je krucifiks generalno mnogo jaka kontrola za MMA, pa možemo i da krenemo na nju. Mare, hoćeš ti da mu pomogneš u asistenciji? Hoćeš u kornjaču? Da, u kornjaču. Okej. Bitno je da svojim kolenom prođem pored, da probijem ovu odbranu. Sada, postavit ću svoju nogu ispred. Ako protivnik nije iskusan, on će nju da uvati. Kako je uvatio, ja ću preskočim preko njega i završavamo krucifiksu. Ako protivnik ne hvata manu... Još jedno 2 puta pokaži, molim te, pre nego što nastaviš dalje za hvatanje i nehvatanje mamca, da bi gledaoci videli, znači, u kom trenutku
kako mu u zamku postavljaš mamac, kako mu postavljaš. Ok. Znači prvo bitno je da sam probio jednim kolenom, imam pat ovdje i samo nogu svoju postavim ispravu. Ako on uvati, Priroda čovjekova je da odmah zgrabi nogu da proba nešto da uradi. tu sam, skočit ću na ovo rame i završavam opet u krucifiksu. Ok, odatle možeš... Jel možemo, samo pitanje jedno, ja bih odradio to da ti glava bude okrenuta ka drugoj strani, da publika vidi šta posle ukoliko je MMA uključen u priču. Dakle, da bi mogao da udaraš i tako dalje, šta bi mogao da radi. Pored finalizacije i svega što radiš kao polugom, da može da se doda čak i udaranje, bez obzira što je greplerska tehnika. Jer svaka greplerska tehnika može da napravi poziciju za nastavak finalizacije protivnika nekim drugim arsenalom, recimo udaranjem. Da li je to pesnica, da li je to lakat i tako dalje, ili koleno kasnije, vidjet ćemo. Jel možete da pokažete još jednom s druge strane, tamo da okreneš glavu kako ideš? Zato što se otvara onda ista priča, postavio je zamku, mamac, tako je, uradio je priču i pogledajte sada kako može da nastavi dalje da finalizira protivnika. Ne mogu da se branim. Bukvalno je razapet. Eto, samo još jednom ako bi mogao, slobodno, bez žurbe, bez ičega i završavamo što se današnje priče. Vidite kako mu je prišao, kolenom je ušao između njegovog kolena, protivnikovog kolena i lakta, uhvatio mu ruku preko leđa, postavio mamac, mada je on sam kačio, ukoliko se ne uhvati mamac, protivnik se ne uhvati za mamac, on sam ubaci nogu, zakači ruku. Uroše, ovo je recimo tvoja favorit tehnika, ali tako? Možeš li da nam kažeš šta te još dole inspiriše, šta voliš, kako voliš da finaliziraš protivnika? To je definitivno mount pozicija. Mount pozicija, dobro, šta bi Armbar iz mounta. Možemo da vidimo. Ok. U mountu sam i ja volim da idem svojim kolenjima ka napred. Što više mogu. Odatle pravim pritisak. Idem u S-mount. Ovdje je jako bitno da se napravi jako velik pritisak na protivnika. Ova ruka mi služi za balans. Realno već mogu ovdje završim, ali... Kolena su spojena i vučemo na kuk. Vidi ovako ovu tehniku posljednju koju si pokazao i ovu prethodnu. Marko, ti slične stvari voliš, tako? Da, sličan nam je stil, ja. Da, sličan stil imate i voliš ovu prethodnu tehniku da razapneš protivnika, čak i ovu voli da radi. On ih uvuče tu isto napred, pa onda priđe i tako dalje. I to možete vi razgibani, ili jako ste lepo razgibani. Šta ćemo mi kruti? MMA. Morate da nađete neku tehniku koja vam Dobro, odgovara. šalim se. Jel možemo da ustanete gore, da završimo ovu epizodu? Tebi, Uroše, hvala. Hvala. Vidjet ćemo se u nekom sljedećem periodu i nastavljamo našu saradnju, nema šta. Mare, ili imaš da kažeš nešto? Pa hvala Urošu, svakamu čast na rezultatima i nadam se da ćemo trenirati zajedno češće. Zadovoljstvo je moje. Nadam se da ćete i vi doći opet do nas i da će ovog puta biti tu. Ako nas Tešić bude pustio. Nadam se da hoće. Verujem. Hvala ti još jednom i vidimo se u narednom periodu. Ljudi, hvala i vama na pažnji. Vidimo se uskoro. Živi bili. Živi bili. Vidjeli smo našeg gosta, uvaženog sportistu sa ozbiljnim rezultatima i pozvali smo ga da nam demonstrira svoju veštinu. Da pokaže šta je njegov favorit, kako to izvesti i kako uporediti s onim što mi radimo da bismo postigli što bolji i što brži rezultat. Sada smo imali priliku da vidimo uzimanje krucifiksa iz kornjače. Vidjeli ste svi poziciju krucifiks. Iz nje ste vidjeli da je moguće udarati. Iz nje je također moguće završavati, pakovati neki triangl odatle ili raditi polugu na ruku, uzeti leđa. Ja lično smatram da je ova pozicija mnogo dobra za MMA. Imali smo svi prilike to da vidimo koliko jakih udaraca
se mogu zadati iz te pozicije. Što se tiče njegovog izbora, ja se slažem s tim. Videli smo da i naš Marko radi sličnu priču. Mi smo mu tu takođe podrška. Momak je mlad, perspektivan, to lepo prenosi, s ljubavlju radi to što radi i drago mi je da uopšte sarađujemo. Zovem se Borislav Ćosić. Borilačkim veštinama se bavim 40 godina. U traganju za efikasnom veštinom izučavao sam mnogo borilačkih sistema. Na tom putu sam imao mnogo uspona i padova, a to mi je pomoglo da shvatim da nema nedodirljivih i nepobedivih. Da bi veština bila efikasna, mora biti proverena na tvrdom tlu realnosti, jer je čovek vekovima tražio puta i načina da se jačoj fizičkoj sili nasmeje u lice. Eklektički borilački sistem je jedna takva priča.